Vidović. Sušić. Odlično proigravanje. Udarac Sušića. Velika šansa i 1-0. Hadži Alagić, 1-0, četvrti minut. Šutirao je Sušić. Lopta se odbila od nekoga i otišla na desnu stranu, gde je bio potpuno sam nepokriven Hadži Alagić i Sarajevo vodi 1-0. Hoćemo drugi, hoćemo drugi. Milosavljević, ispred njega Radeljaš, Repčić. Milosavljević, ponovo je tu Radeljaš, vrlo oštar, beskompromisan bek. I jedan esterac. Sa leđa je na Savića startovao Kapetanović i Zuber je pokazao na belu tačku. Igrači Sarajeva tamo hvataju se za glavu. Ušao je u teren i trener Srboljub Markušević. Čini mi se da je to on ili neko drugi iz stručnog štaba Sarajeva. Ne mogu dobro da vidim jer sam daleko od terena. Da, ipak je to Markušević i sudija Zuber ga sada prijavljuje delegatu. Eto, posle onog gola Sarajeva, koji je došao neočekivano, odmah prilika i za drugi pogodak, šesti je minut, odnosno 51. Savić i Janjuš. Udarac je bio snažan, neodbranjiv. Pa iako je Janjuš krenuo na pravu stranu, nije mogao stustići ovaj projektil. 1-1. 51. minut. Vidović. Miletović. I šansa za Hadžibegića. Sušić je tu i gol. Sušić je tu i gol. Bacio mu se u noge, čini mi se, Krmpotić. Da, bio je to Krmpotić, ali ništa se nije moglo uraditi. 2-1. Evo, igrači su me, zašto ne bih priznao, demantovali. Rekao sam da onako kako su počeli, teško možemo očekivati više od jednoga, dva pogotka, ali evo, za čas situacija se potpuno izmenila. Sarajevo vodi sa 2-1. Pašić. Pašića prati Krmpotić. Odličan centar šut i 3-1. Ponovo je strela Hadži Alagić. 24. minut igre u drugom poluvremenu. Sjajan centar šut Pašića. Hadži Alagić je izmakao pažnji odbrambenih igrača Crvene zvezde i rutinirano poslao loptu u mrežu. Ali Sušić je suviše dugo čekao. Repčić. Ispred Milosavljevića Ferhatović. Opet je sada opasno za Stojanovićev gol. Ferhatović i 4-1. 4-1. Pošto su primili treći gol, igrači Crvene zvezde kao da su se predali. Razmahalo se Sarajevo i 4-1. Sada već, iako do završetka utakmice ima još 13 minuta, možemo sa sigurnošću da konstatujemo da je Sarajevo osvojilo oba boda.